Veliki pozdrav. Kako je nadolazilo mnogo sadržaja, mislila sam da je ovo namenjeno da bude video koji nosi energiju 28. I to je taj poslednji neki datum u oktobru mesecu koji je Metatron izneo kao značajna energija balansiranja u oktobru mesecu, znajući da je 28. i mlad mesec i na osnovu onog što i astrološki znači i po onim porukama koje su došle, ako ste odgledali video za mlad mesec, već je značajan taj neki energetski naboj koji jeste negde sažet i u taj jedan datum, taj jedan događaj, ali kažem, mi se vezujemo za datum. Ovde je jedno energetsko polje koje se otvara u tom nekom trenutku. Ako može se kaže i trenutak, jer taj neki vremenski protok zanimljivo deluje. Ono što je u toku dana došlo da jednostavno ja nisam mogla da snimim taj video. Nije bilo to zbog nekih obaveza ili bilo čega drugog, bilo je prostora. Ja uopšte nisam bila spremna za snimanje videa, jednostavno nisam mogla. I nadala sam se da ću da procesuiram svu tu energiju negde do uveče, iako sam spremila i maramica ako bude suza. Isplakala sam se danas toliko da mislim da neće biti, da sam uspela da mogu da iznesem ovu energiju i da podelim sa vama. I oto nekako mi je bilo i draže da to bude uživo, pa kako god bude. Nadam se da ćete se onako prepustiti toj nekoj energiji. I kako je prethodna dva live-a gde, ne znam, jednostavno sam se prepuštala onome što energetski dolazi i primetila sam da mnoge stvari, ono što je ljudima značilo i po onim nekim porukama koje su dolazile, čak što oni kasnije koji su gledali na YouTube-u, pa i mailovi i poruke koje su dolazili i komentari su mnogo zanimljivi, čak što su ljude budile neke moje reči koje sam navodila nešto što je moj neki primer ili nešto što se dešava u mom životu i kao da one neke delove, nešto uzvišene, neke poruke, nešto što osjećam, neke uvide koje imam, to kao da nešto nije. Zanimljivo, kažem, mnogo, mnogo čudne i zanimljive energije. Naime, postavila sam sliku Tošeta Proeskog u najavi i oni koji su duže me prate i ono nešto što ja prenosim, iznosim, znajete onda dobro da Toše Proeske je jedna od energija, to jest duša koja ima mnogo toga nešto za nas i periodično se pojavljuje kao neko ko iznosi značajnu energiju u nekom određenom trenutku. Tako da ovo je možda i ta neka naša priprema za svu energiju 28. Te neke balansi, da bismo mogli sebe na pravi način da izbalansiramo sa onim što dolazi 28. i da osetimo na koji način je ta energija namenjena nama da bismo osetili nov nivo balansa i harmonije u sopstvenom životu, nekako moramo da primetimo šta se sada dešava. A mnogo je intenzivne energije i jake energije. Ona koja prožima kroz sve, kroz čitavo biće prožima i jednostavno nemoćni smo da se njoj odupremo jer ona jednostavno proći će kroz nas kako god i
ono što se stalno pominje, to neko uzdizanje energetsko, energetski upgrade, koji dolazi u stvari onaj koji već energetski gravitira, tu je. I ono što se već dešava i čini se da dolazi do određenog zastoja, zaustavljenosti u funkcionisanju. Možda funkcionisanju onom nekom koji normalno se odvija, koji je nešto što se smatra pod... podrazumeva se da se odvijaju, da se zalažemo, ulažemo, da radimo neke stvari. Jednostavno, kao da jednostavno ne može da se obavljaju te neke stvari. Pogotovo sam to nekako primetila kod ljudi koji se već bave duhovnošću. Da nije to nedostatak inspiracije, nije to nedostatak ni želje da se podeli. Jednostavno, znate ono, ne da mi se da nešto uradim kao što do sada radim, kao što do sada, ne znam, ja sam jedna od onih ljudi koja kad se probudi ima 1000 ideja. I mnogo puta zapišem, mnogo puta ne zapišem sve ono što mi prođe kroz glavu, jer nekada nisam u situaciji da zapisujem, moram nešto da obavljam, nisam tu, u pokretu sam. I naravno, te ideje negde ispare. Neke se vrate, neke ne. Ali, kažem, mnogo toga želim da uradim, ali u poslednje vreme nekako odlačile su me neke druge stvari kojima je kao nekako nužnije da se posvetim. Ali ja ne vidim kako je to kompenzacija za ono nešto što bi bila već ono, imam ideju koja bi možda doprinosila kolektivnoj svesti mnogo više, drugačije, onako kako, nije kako su ljudi navikli, nego kako je meni, onako svojstveno meni, da ja na taj način funkcionišem. Kao gde tu sad onda kompenzacija, na koji način ovo može da doprinosi onako kako bi one stvari koje ja osetim da energetski, jedna žena je pre neki dan rekla, kaže, kako ti lepo prevodiš sve ono što već jeste, a ja nemam reči za to. I onda, ajde kažem, za ono što ja prevodim iz tog nekog, iz sveta energije u tu neku formu reči i onog nečeg što može ljudi da makar malo rezonuju sa tim i da shvate da se to dešava i u njihovim životima. I onda mi je, danas mi je nekako sve leglo, sve je nekako došlo na način da, ja kažem, morala sam da se isplačem, mnogo da se isplačem. Toliko da ja ne sećam se kad sam toliko mnogo plakala, ali kada sam plakala tako da, znate ono, kad vam zastane dah u grudima i onda ne može, hvatam dah, ono kao kad ronite dugo pod vodom i onaj trenutak kad izađete na površinu. E tako sam, gubila sam dah koliko mi je suza naviralo i koliko je svega i svačega izašlo, da bi na kraju, eto, kažem, i znala sam da, eto, taj moj pokušaj da snimim video između tih mojih talasa suza koji su dolazili, i nije moglo da se desi, moralo je ovako. Naime, sinoć, kada sam pošla na trening, već je bilo 15 do 7. I sada je mračno, a 6 i koliko, 14. Znači, mračno je bilo. Vozim biciklu kroz, to je naša glavna ulica, gde uvek ima saobraćaj i bilo je dosta automobila i ne može sada se voziti, mislim, ja ne mogu da vozim onako kako ja bi vozila, moram sporije i... Morala sam u stvari da se zaustavim, ima ležećih policajaca.
i morala sam da stanem baš jer auto ispred mene baš lagano prelazio. I tu gde sam stala iz auta, auto pored mene, znači koji je parkiran, je imao poslednja dva slova na tablici, J, J. Istovremeno, mislim, meni se to često događa i stalno mi se događa. Ima kad tačno znam šta znači to, ta dva neka slova, nebitno. Ima kad ne znam, jednostavno, samo je simpatično videti ili ne znam, jednostavno registrujem, ok. Znam da ima neko značenje, ali ja u tom trenutku nekad mogu, nekad ne mogu da prevedem. Apsolutno ja nisam stigla čak šta da registrujem da u meni je krenulo nešto, da razmišljam uopšte da li to nešto znači ili ne. Znači, nije počeo, nije, bar ja nisam registrovala da je počeo bilo kakav misaoni tok na osnovu toga što sam videla JJ. Čak nisam ni pomislila kao, evo opet. Ne, u tom trenutku je počela pesma u mojoj glavi. Tošetov glas koji je jasno i veoma glasno pevao, Jovano Jovanke. Auto je krenuo, ja nisam znala da krenem, jer, mislim, meni je bilo drago. Na prvo mesto to je lepa pesma. Naravno, njegov glas, njegovo izvođenje. Međutim, par nekih stihova je otpevano i odjednom je to kao u fade out. Ja čujem i dalje njegov glas, ali ne raspoznajem reči. I stvorile su se, par slika su se stvorile samo, koje su mi bila onako malo... one koje su već počele da mi da rađaju uzbuđenje u meni, ali uzbuđenje da sam nesvesno, ja sam tek kod sledećeg, ja ne znam sad tu koliko je, 50-ak metara, možda 100 metara između ta dva ležeća policajca. Tek kod sledećeg sam primetila da sam između vozila dišući, udišući na nos, izdišući na usta. Onako kao što radim na vežbama. To je bilo kao da smirim disanje, da ujednačim disanje. A nije bio nikakav napor, ja nisam radila nikakav napor, ali u stvari samo sam smirivala energiju koja je počela u meni samo na osnovu tih par slika. Sljedeće što sam registrovala jeste, jer tu je dosta i kafića, ima onih još uvek baština na delu saobraćajnice. I iza jedne od tih bašti, prvi auto koji je parkiran, jer kažem, jako sporo sam vozila, jer tu se sporo kreće automobili, parkiran auto, znam samo da je bio bele boje, AA. Gde sam već imala i ono šta znači to AA. Da bi u tom trenutku taj auto koji je bio ispred mene, on je skrenuo, a preko onog sledećeg lažećeg policajca, u susret meni je dolazio automobil strane registracije 3 sedmice. Ja ne znam kako sam prešla onaj, koliko, to je već bilo ono vrhunac, kao, da li će još nešto da dođe? Ja sam maltene već drhtala na bicikli, jedva sam prešla i taj drugi ležeće policajca i da vozim do teretane. Ja ću vam pročitati reči pesme. Ne želim da je pustim. Ako budem pustila, opet ću plakati. Sigurno. Jer je mene mnogo potresla. Naime, Jovano, Jovanke mi je bilo nešto što je, mislila sam prvo da je mnogo lično. Dok sam bila u gimnaziji, to jest moje po rođenju prezime Jovanović.
Nikada nisam imala nadimak, jer moje ime je već kratko. Mislim, ono neko što, kako bi me svi zvali. Međutim, bilo je tu onih nekih dečijih, znate, ono, nekih prolaznih, trenutno nekih nadimaka koje smo svi onako nešto imali u prolazu. Međutim, kad sam bila u gimnaziji, jedan školski drug je počeo mene, on je, ja mislim da većini ljudi u odeljenju je pronašao neki nadimak i on se držao toga i to je nešto što apsolutno samo je on koristio. Niko drugi nije prihvatao to njegovo, ali je bilo simpatično da je on onako bio veoma veran tom nekom svom, svojoj odluci i osjećaju da tako zove ljudi. Mene je zvao Jovanka, po prezimenu Jovanović. I bilo je to ono malo onog nekog i podrugljivog, to jest onog podbadanja. Jovanka, Orlenka, i to je zanimljivo, i tu se javilo. Mislim, to je bilo prva neka osjećanja kad sam čula to što u glas da peva. Međutim, zvao me još i Jovančica, to je ono kao još mi tepao na to, Jovančica Vlajnica, jer sam, moja mama je Vlajna i ja imam pol vlaške krvi. Što mene nikad nije pogađalo, meni bi čak što bilo simpatično da on to misli da, da će me nešto pogoditi. I ja sam se uvijek još i šalila na svetu. Delimično, ja kažem to, u prvom trenutku je to bilo da on meni prenosi lično to nešto što jeste, kažem, eto, setila sam se baš tog, tih nekih dodataka na Jovanka, to jest izvedeno od Jovanka, gde Vlajnica to je deo onog nekog mog krvnog nasljeđa, preci, slično. Dok Orlenka, prvo što je došlo, to je slika iz Špila karata Kyle Greya, Keepers of the Light, gde Jovanka Orlenka nosi energiju Voice of Truth, glas istine. To ona, onaj unutrašnji poziv koji jeste sušta istina jednog bića koja mora da iznese tu istinu i to je ono nešto što jednostavno gori u grudima dok se ne iznese, dok se ne govori i ne živi na svaki mogući način. Mislila sam da je to. Međutim, kada su počele se stvaraju slike, zaista je počeo da se odvija potpuno drugačiji film. Naime, Jovano Jovanke, kraj Vardarot sediš mori, belo platno beliš, belo platno beliš dušo, sve na gore gledaš. Kraj Vardarot sediš mori, belo platno beliš dušo, srce moje Jovano. Jovano Jovanke, ja ste tebe čekam mori, doma da mi dojdeš, a ti ne doadjaš dušo, srce moje Jovano. Jovano Jovanka, tvoja ta majka, mori tebe ne te, tebe ne te pušta, kraj mene da dojdeš, srce moje Jovano. Naime, pošto samo taj prvi deo je bilo, su bile reči koje sam čula. Jasno čula. Posle je to bio taj neki fade out gde ja registrujem njegov glas, ali ne čujem reči. To je bilo kraj Vardarot sediš mori, belo platno beliš dušo. Znači, to je sve što sam čula. Apsolutno ništa dalje. Zaista je bila slika ženske osobe u onoj beloj košulji, to je onaj, kako se zove taj materijal, ono tkano na razbojima, sukno mislim da se zove ili kako god, bela duga ta neka haljina i koja pere na kamenu
znači protiče reka, potok, šta god da je. I znate kako se pralo ranije udaralo taj kamen, a onda se onom nekom daščicom preko lupa. I onda kako izlupa, zamori se malo i onda na udah i izdah gleda gore. I to neko beljenje belog platna sa tim nekim lupanjem i je bilo meni ono da mnogi od nas sada žele da sebe pročiste. Žele sebe da oslobode svega što znaju da u svojoj čistoj duši, u sebi, u onom najčistijem delu, žele da ga održe tako belim i čistim. I da sve ono što nije više deo bića, to jest prepoznaje se, da ne doprinosi toj čistoći, da isperu, da operu. Međutim, mnogi još uvijek to rade na način da lupaju sebe, onako, da sebe zaista ono, nemaju način, pravi način da to izvedu. Na pogrešan način izvode to taj jedan sveti ritual održavanja čistoće svoje duše. Međutim, kako god, meni je to onako bilo ono već, wow, da li je moguće da ovo radimo sebi, da bismo bili tako čisti, da doživimo osjećaj te svoje lične čistoće i da vidimo tu svoju bilinu. Ali ta dva A su bile, da, ali sukno, hvala. Dva su bile, da, ali onda zaista dobijamo nov početak. Možemo da pišemo od slova A. Znači, počinjemo od slova A. Potpuno, znači, dobijamo čist onaj papir, apsolutno čist papir i da pišemo od slova A sve ono što želimo. Ali ćemo biti na samom početku. I to vođeni najčistijom i najuzvišenijom anđelskom energijom koja će se pojaviti možda nijotkuda, onda kad najmanje budemo očekivali i nadali se, jer te tri sedmice su se pojavile iz suprotnog smera, ja nisam ni videla taj auto, jer je ispred mene išao drugi i taj odjednom skrenuo. Tek kad je on skrenuo, ispred mene se pojavi taj auto sa kojim sam se mimoilazila i koji je nosio tri sedmice. To sve trajalo, ne znam, mislim, to nije bilo 30 sekundi između svega toga. To je toliko brzo, toliko dinamično, toliko duboko i intenzivno da ja sam stvarno, kažem, to bi ono, čekaj da se vratim u početno stanje, da mogu da nastavim, se ne skršim ovde negde na putu. Zaista, kako sam došla u teretanu, pokušala sam svim silama da to ne bude deo mene, da ja budem prisutna tamo gde jesam, zbog onog, zbog čega jesam. I cele večeri sam kasnije, kad sam se vratila kući, pokušavala sa odvojem od svega da ne razmišljam. Znala sam jutros da tome moram da se posvetim. I na prvo slušanje pesme, pesma je, to jest video je sa Biljom Krstić. I pozivam vas da svako od vas odsluša. Kažem, ne bih da puštam zato što sigurno ću plakati, to znam. Jer ovo nije samo meni, kažem, ja sam pronašla ono što je bilo u trenutku misleći da je za mene lično, međutim, ovo je mnogo više od toga. Izdvajaću pojedine delove koje su mi zaista nekako opisali ovu energiju, gde se negde ubacivo i Metatron sa njegovim nekim dodacima na koji način da pratimo sve to. Belo platno beli, što je zaista to neko naše pročišćenje, koje se sada već dešava.
mi se već pročišćavamo, mi maltene nemamo šta da radimo na tom pročišćenju. Jer uzvišene, mnogo je uzvišene, znači ono što kažem, mi stalno prolazimo te neke upgrade-ove i konstantno dolaze u talasima jako puno novih energija. Znači, mi konstantno dobijamo energije koje nisu do sada bile prisutne na Zemlji. Nisu mogle jednostavno, jer verovatno većina tih nekih energija, kako sam opet delimično mogla da steknem vizualnu sliku, da su takve energije pre, ne znam, 10 godina, većina nas bi poludela, jer ne bismo mogli da se suočimo sa takvim energijama, da uopšte ih prepoznamo, i delovalo bi kao nešto što potpuno uništava svet, potpuno uništava realnost, uništava ljude. Sada jednostavno smo spremni da ih primimo, ali moramo da ih i procesuiramo. I zbog toga ono što sam rekla, ta neka zaustavljenost na trenutke, ne možemo se posvetimo ovom, moramo nečemu drugom. U stvari, to je ono trenutak kada ne možemo da radimo iste stvari, istom dinamikom, istim intenzitetom, jer je potrebno da, ja kažem, eto, ja sam jedna od onih koja negde ja sam neko ko tako voli dinamiku, voli da drži protok tih nekih dešavanja i stvari, i retko kada znam samu sebe da zaustavim. Dešava se kad kao isplaniram, o sad ja tu neću ništa, o, izmislim 500 stvari još pored toga. A u stvari onda naiđe tako ono negde gde ne razumemo sebe, zašto ne mogu, jednostavno ne da mi se da snimam video koji sam planirala već odavno, da sam planirala da radim na webinaru, da sam planirala da, ne znam, jedna meditacija mi je dolazila, ne mogu, jednostavno ne pronalazim da je trenutak za to, a nemam objašnjenje zašto. Već bi ja sada odem da vežbam u teretanu i ja da se snimam kako vežbam i to da postavljam ljudima. Međutim, to je ono da zaista prepoznamo da imamo u sebi tu energiju i koja nije namenjena samo tome da se bavimo onim nečim što je možda i veoma uzvišeno. Jer ovde se obraćam, mnogi ljudi, sigurno oni koji prate se ovo, već su negde oni koji su posvećeni svetlosti i ljubavi. I da li to rade, da li je to deo njihovog širenja svesti na način kako radim ja ili slično, šta god, oni to rade na svoj neki način. Ali jednostavno da to nešto moraju da osete i na drugačiji način, odnosno da osete u sopstvenom telu, da puste da ta svetlost prođe kompletno kroz telo, da se jednostavno da osete bliskost sa tom energijom, jer to je vlastita nadogradnja, da znaju čemu je namenjena, šta sad sa tim da radim. Nije ni energija je energija, ali kada dođe kao ta neka nadogradnja, dolazi da bismo u stvari uskladili onaj deo koji nije dovoljno, negde kaskao, jer mi svi imamo nešto zašto smo više predodređeni, ono što nam ide lakše, ono što je u sferi našeg interesovanja. Sve ono što manje je interesantno ili nešto ne volimo baš mnogo da radimo, da naučimo da volimo i te neke stvari i da je to najnormalniji deo našeg života i najnormalnije da i njega obavljamo onako sa lakoćom, jer čime deo našeg života, ne trebamo ništa da zapostavljamo ili da onako kao, a ne mogu da se bavim time, to je dosadno, ili jao, ajde, ostavljam to još danas. Za mnoge je tako, za mnoge je baš da se suočavaju, da se suoče sa samim sobom. Zaista da stanu i da pogledaju sebe u oči i da vide šta su to delovi koje hoće da izlupaju na silu
da isteraju neku prljavštinu, da samo da bi se pročistili, da bi osetili sopstvenu čistoću. Zato ovo se dešava trenutno svima nama. I to je izuzetno masivna količina nove energije koja nas postavlja za sve ono što znači 2020. I imam osjećaj da to AA je 2020. Da je nam ostalo, čini mi se, kao još malo vremena do početka te 2020. koji jeste ono nešto potpuno novo, nešto što stvarno nismo živeli, ali na mnogo različitih nivoa. To nije ono neko što, malo neka promenica, nešto onako, eto, nova godina, neko će početi nov posao, neko će dobiti prinovu, to jesu promjene životne, ali ovo je nešto veće. Nešto što se ne tiče samo našeg života, ali nećemo da budemo spremni da ispratimo ni promjene u ličnom životu ili porodičnom životu, a kamo li ono što negde globalnije dolazi kao neka promjena koja, ono, koja ne znam da vodim ni svoj život, kako ću da se snađem u ostatku sveta sa svim tim. Tako da ovo je nešto što značajno nam već donosi, imam neku malu mušicu, donosi to nešto da malo zastanemo, da pustimo ako ne možemo da funkcionišemo. Veliki pozdrav, Bojane. U tom nekom stilu, u manirima, u ritmu, u kapacitetu kojem smo mogli, malo treba negde. To mi je dalo ono da budemo malo offline. Znate, ono kad neki sajt napravi najavu da će, ne znam, subota uveče ili nedelja ujutru, da će u tom periodu sajt neće biti dostupan zbog unapređenja. E, to smo i mi. Mora da negde budemo zaustavljeni, tako da ovaj retrogradni Merkur negde će da nas isključi. I prihvatite da to nije kazna, da to nije negde da vam uskraćeno nešto, da ćete propustiti nešto umeđu vremenu, morate malo budete offline da bi upgradeovanje samo moglo da se desi. Pustite, malo svakom će biti negde jasno gde se to dešava. Sad ću ja vama pokazati gde se dogodio moj taj upgrade, kad sam ja, ne znam zašto, ponedeljak rešila sam da neću ništa da radim, rešila sam da neću da otvaram ni mailove, ni kom je šta pisao, ni da odgovaram na poruke, znači da se ne bavim ničim, potreban mi jedan dan da ne snimam, ne pričam, da ne širim na taj način svetlost i ljubav, šta god. I malo mi je bilo čudno, ali znala sam da mi je na neki način potrebno. I na kraju morala sam bar nešto. To jest, snimala sam one male, kratak, ne znam, od minut, nema ni minut, valjda, sa tim nekim mojim vežbanjem i tom nekom motivacijom da ljudi svakog dana nauče po neki nov pokret i da počnu se raduju tome da kroz telo. I onda sam juče postavila mnogo zanimljiv, to nije jednostavan pokret da se radi. Međutim, ono što sam napisala u storiju, da svakog dana pokrenite svoje telo na nov način, jer vaše telo će vam sigurno, ono čeka da mu se obratite na taj način. Da vam nešto kaže novo o vama, što do sad niste znali. Ja nisam znala da mogu da uradim ono što sam vam juče pokazala. Ali sam videla jednu osobu, a ja sam takva. Dobro, ovo je nešto novo, nisam do sad probala. Ajde da probam. Ja sam probala i uradila iz prvog. Wow! Ko bi rekao da ja ovo mogu da uradim? Ja sam stvarno bila iznenađena. Ja nisam neko ko će da glumi sa to kao ja mogu sve, mislim ne mogu i ne znam, ali ću da probam, rado ću da sebe stavim na neki test, Bože svašta, mislim, niko se nije rodio naučen. Međutim, pre nego što sam se uključila,
Videla sam da je stiglo nešto na Facebooku od osobe sa kojom trebam sutra da radim i htela sam da ne bude da posle lajva ću možda, jer ja posle lajva mnogo puta se isključim. Ajde da odgovorim, međutim vidim da imam zahteve za prijateljstvo, u stvari jedan zahtev. Ne znam šta se desilo, nešto se prekinulo. Tu mi je bilo jasno da ja sam morala to da uradim jer je to bila ta energija. I da je moralo da ja sačekam sa svim ovim i da se pojavi tek Jovana Jerebica koja će meni da donese ovu sliku i da shvatim da ta moja zaustavljenost u bavljenju svakodnevnim nekim obavezama i onome što ja osjećam da je moje uzvišeno služenje drugima, u stvari postoji oblik kojem u tom trenutku najuzvišenije moguće služim na taj način. Ja inače sam u poslednjem tri nedelje, od kad je počeo oktobar mesec, uopšte nisam prvo povezivala da sam 1. oktobra snimila video sa kanalisanjem Bruce Lee-a koji tada nije apsolutno pominjao telesnost. Međutim, njegova energija kako je 3 dana ostala uz mene i u jednom trenutku je bila i šala, ili ti hoćeš da te ja treniram, gde je bilo, ja bi negde mojim ritmom. U stvari, sve vreme kroz fizičku aktivnost sam aktivirala nove delove nečega što sam očitavala u sebi, kroz sebe, u interakciji sa ljudima, to jest nešto što se dešava konstantno u interakciji s ljudima, način na koji dolazi do tog mog unapređenja kroz ono što dajem sebi kao dopuštenje ili ono osjećam interesovanje za nešto, da vežbam na drugačiji način, da radim nešto sa svojim telom drugačije. Svaki put istovremeno sam osvestila nešto što je zaista neka dublja istina, neki dublji sadržaj. Da li je moguće da me i sada neko zove? Prošli put je bilo. Tako da ovo mi je izuzetna stvar što je došlo i ovo. S tim što pročitat ću vam samo za Jerebicu. Pojmovi koji se, prvo što piše Jerebica je možda mala ptica, ali je povezana sa mnogim značenjima. Ključne reči za nju, koje se odnose na nju je nisko letenje, životinja koja je samotnjak, koja živi takvim usamljeničkim životom, znanje samo radi znanja, plodnost, udruživanje sa ženskom energijom, sa silom ženske energije, čovjek koji se transformiše u životinju i veza sa hrišćanstvom. Jerebica je poznata u mnogim kulturama, ponekad oprečna značenja su vezana za nju, nekada je to loše ponašanje ili nepažnja. Jer u divljini ona, kako je ovdje napisano, ona ne ostavlja jaja, ili, to jest uzima jaja iz drugih gnezda. Međutim, ona je povezana i sa plodnošću, jer majka kokoš može roditi u nekoliko legla. Odnosno, mužjak je monogaman, a ženka je ona koja sa više mužjaka izleže više potomstava. Možda je i manje ženki, ne znam, ali to je neka odlika. Jerebica se povezuje sa korišćenjem načinom na koji koristi znanje. Zato što ona je ona koja stalno podsjeća kad se pojavi Jerebica, uvek govori da mora da se uče nove stvari. Što je još jedna zanimljiva stvar.
Kako je rebica ona koja skuplja jaja, takođe moramo naučiti kako da sakupljamo iz izvora izvan vlastite zone komfora. Na nama je da naučimo kako pravilno da koristimo ovo znanje. Ovde je koliko je to sad znanje izvan zone komfora, ovo je da naučimo taj energetski jezik. To jest, ono što nam energija koja sada dolazi, ta neka od koja osjećamo da želimo belo platno da izbelimo, da bude čisto belo, da nema sivila, da nema nikakvih tragova. Joj, opet sam se sva naježila. Da zaista nađemo u sebi to jedno polje gde osjećamo da nam ova nova energija zaista nešto konkretno govori. Još jedna stvar koja je zanimljiva. Kad je u pitanju plodnost, jerebica pomaže da pristupimo suštini plodnosti kada nam zatreba. To nije samo fizička plodnost, već i rađanje drugih stvari kao što su emocije, nove emocije i nove ideje. Gde zaista ovo je mnogo zanimljivo na koji način se ovde sve uklapa. U to nešto da doživimo svoju čistoću i šta iz nje se rađa kao naša plodnost. Takođe, to što ona nisko leti je ono što njoj omogućava da može da putuje daleko. Kako ona izbegava visinu, izbegava je zbog toga što da ne bi ako padne, ako doživi napad ili bilo šta, da ne padne sa velike visine i da ne doživi takvu nesreću. I ovo nas uči da još uvek moramo voditi računa. Iako možda imamo mogućnosti da postignemo velike visine, jerebica pokazuje da bi trebalo da budemo svesni zamki onoga što sami radimo. Odnosno, gde suviše visoko letimo, u nekim svojim još uvek ego konstrukcijama, a ne vidimo ono što je temeljnije, ono što moramo da uradimo na onoj niskoj ravni. Znači da se spustimo malo niže i da pogledamo da li nam sve to stoji na zrelim temeljima, na stabilnim temeljima, da li smo odradili onaj fundamentalni posao. I eto, kažem, taj opet vraćanje fizičkom telu, proživljavanje kroz fizičko telo i kako osjećamo sebe kao neko ko može da iznese sad sve ovo. Još jedna stvar je ovde mnogo lepa, koja se nastavlja u pesmi. Belo platno beliš dušu, sve na gore gledaš. Mi još uvek gledamo na gore, nadamo se toj nekoj pomoći. I naravno, pomoć uvek imamo. Međutim, ako ne budemo naučili taj neki jezik koji nam donosi ta neka energija, svo to unapređenje, ne možemo da razumemo pomoć koja nam dolazi. Zaista, ovaj mlad mesec donosi energiju Urana koji zna da njegova urgencija je ona koja protrese sve, sruši sve što ne, mislim, ono, gromovi i munje, su oni koje su razorne moći trenutne i uništavaju ono više što ne vredi. Međutim, to može da deluje pogubno ako niste dovoljno spremni da shvatite zašto vam to više nije potrebno i da se ne vezujete za tugu, žalost i smatrate da ste kažnjeni zbog nečega, da vam je uskraćeno, da ste, ne znam, pod nekom kletvom ili šta god već. Već da razumete taj uzvišeniji jezik kojim dolazi, da ta energija jednostavno raščišćava. Takođe, Metatron dodaje da ta svetlost je već ovde i da je unesemo u korensku čakru, odnosno ponovo da je prizemimo, da se mi prizemimo, da otelotvorimo tu energiju, i da je osetimo da mi
našim telom možemo da iznesemo, odnosno koliko god da se nešto srušilo, mi sad imamo tu, raspolažemo tom energijom i možemo da gradimo nešto što je više vrednosti, nešto što je korisnije, nešto što je efektnije, nešto što je efikasnije, a da ne osjećamo uskraćenost ili kaznu zbog onoga što je izgubljeno. Možda. Ne mora da znači da će svakome doći kao gubitak. Neko će samo evidentirati da je došlo do promjena i shvatit će da su to samo promjene da bi se izgradilo, otvorila putanja za nešto što je korisnije. Ali, kažem, oni koji se budu zaista otvorili, da shvate šta njima na ličnom nivou ta jedna uzvišenija energija, na koji način njih budi i pokreće. Dalje, u pesmi, ono što je zanimljivo, jeste, ja ste tebe čekam, mori, doma da mi dojdeš, a ti ne dođeš, dušo, srce moje Jovano. Mnogima će to biti zaista jedan konkretan poziv. Ovde su i anđeli i duhovni vodiči i naši preci, sva duhovna pomoć koju imamo. Svi nas pozivaju da dođemo kući. Znate, prošli live kad sam pričala gde je naš dom, gde je naša kuća. I ovo, ja na toliko nivoa sam plakala, oplakala ovu pesmu. Izvukla je iz mene sve ono, kažem, koliko se poklapa sa svim onim nečim što ja danima već živim, osjećam. I onda mi je ova pesma prosto onako, fup, sve, evo ti, izvolite. Sve to što si ti proživjela, evo to, sve spakovano već. Ko zna od kada, to je tradicionalna pesma. I kaže, a ti ne dođeš, dušo, srce moje. I ovo pojam srce jeste baš ono gde je naš dom, ono kao što sam vam rekla. I nikako da dođemo tu kući, nikako da dođemo u svoje srce. A u nastavku pesme kaže, tvoja ta majka, mori, tebe ne te pušta. Majka ovde je sve ono nešto što smo naučili od majke, oca, svih onih koji su nas vaspitavali, učili šta znači život, kako treba životom da prolazimo, šta je ono što je dobro za nas, šta nije. I samo nas to još uvek sprečava da uđemo u sopstveno srce. Pre neki dan sam po jednom onako Arhanđela Sandalfona pitala, ajde daj mi nešto, jer je u pitanju ponovo bilo nešto u smislu nekog razumevanja nekih i uvida nečega, opet što tako se rodi u mojoj glavi, nešto ne mogu da razumem. A u stvari sam mnogo požurila, htela sam da preskočim nekoliko koraka da bi ono kao shvatila o čemu se radi. I pesma koja je u tom trenutku došla, Where Are You Now od Rihane. Shvatila sam, ok, bilo je dovoljno samo da vidim naslov pesme, shvatila sam šta je bila poruka. I onda kažem, dobro, a daj mi još dodatak. Znači, šta još bi imao u ovom trenutku da mi poručiš? I onda sam stisla na telefonu neku drugu stanicu, stanica koja pušta neke pesme koje su, ne znam, ne toliko popularne ili već, ne znam, jer ne znam ni da pročitam ime ovog izvođača, to je grupa neka. Pesma je Close to You. Znači, Where Are You Now? Close to You. I pitao me gde sam ja, a da mi stavi do znanja da je on blizu meni. I svi su blizu, i toliko su blizu, i toliko sada žele. Apsolutno svi da nam stave do znanja šta je ono što nosimo u ovom trenutku, šta iznosimo, šta proživljavamo i da zaista osvestimo da se sve već dešava i da se dešava za naše najuzvišenije dobro, da smo potpuno adekvatni za ono što se dešava, da apsolutno svoje srce oslobodimo i
pustimo tu energiju da jednostavno prođe kroz ostatak, jer i ovo kraj Vardar od sediš mori, belo platno beliš. Pored vode, pored svih emocija koje bi da poteku, da pustimo da teče ta emotivna energija, da je ne zaustavljamo, da je koristimo, da pomoću nje pročišćavamo, da belimo i osjećamo. Ovde retrogradni Merkur je fenomenalan za sve ovo. Mnogo toga nam uskraćeno baš da budemo tako offline i da, kako kažem, nije to da ne vidimo, da jednostavno bude nam uskraćeno da neke stvari možemo da vidimo, da dobijemo informaciju, jer mnoge stvari bi nas sad negde potpuno odvukla od suštine, mislim, onog što trebamo da pratimo. I mnogo je takve prisutne energije, zato nas i povlači ono da nas malo izbuni, čekaj, da se vratim. Jer silovito uznemiravanje je u stvari takođe reč, mislim, dve reči koje su se javile od Metatrona, koje mi je bilo onako, apsolutno su reči koje ja koristim, silovito uznemiravanje. A to je to baš ono nešto što dolazi da nas, ono, da se bavimo nekim sporednim stvarima, da nam izazove interesovanje, kao, aha, ovo dobro zvuči, daj da se držim toga. Ne, ovde zaista da nas onako malo povuče i da osetimo trenutke kada odlazimo za nečim što nije baš potrebno, iako jeste interesantno, ako jeste i pametno. Nije sada trenutak da se bavimo time, znači da ostanemo na toj jednoj putanji i mnogo te energije koja nas upoznaje sa onim što ta jedna uzvišena energija nama doprinosi lično. Metatrona danas sam onako, koliko sam mogla da se vraćam, više zbog toga zašto ja to sad ne mogu da snimim. Bilo je da, mislim, po tome sam mu se obraćala, a ono što je dolazilo od njega jeste da sada smo u trenutku kada je mnogo nejasno, zato što, onako kako mi je objasnio, tonovi koje mi je dao, ne bih želela da, ne mogu ni da proizvedem. To je ono škripanje i piskutavo, znate ono kad podešavate stanicu na starim radioaparatima i to je ono, mislim, apsolutno je ono, bude i neprijatno da se sluša. E, to nam je sad neprijatno, jer zaista sada je ono, tu smo, toliko blizu smo da je neprijatno da slušamo, ali nikako da ubodemo. Nećemo ni moći da ubodemo tu jednu stanicu, odnosno, to je jedna frekvencija koja nije jedna stanica koja je univerzalna, ne znam, Play Radio 102.3 i svi slušamo to. Ne, to je jedna stanica kroz koju mi ulazimo u svoju potpuno ličnu stanicu, uslovno rečeno. To jest našu frekvenciju kojom stupamo bliske u kontakt sa našim višim ja. I tu je to ono trenutak negde 2020. gde stupam u onu oblast, one sedmice su mi bile zaista da negde smo mnogo bliski anđelskim energijama. Možda će neko pre do duhovnih vodiča, ali vođen anđelskim energijama. Mnogi će, ne znam, možda sa galaktičkim bićima, neki će možda zaista sa precima, sa svojim negde bliskim ljudima koji su prešli na drugu stranu ostvariti negde. Ali svima nama će to jedno polje naše multidimenzionalnosti da bude kroz to neko povezivanje sa tom frekvencijom na kojoj se sada, ali sada je sve ludo, blesavo i potpuno čudno. Izvukla sam karte iz špila karata Universal Love, iz koga sam i danas izvukla kartu, koja je
potpuno onako. I još nešto što je Metatron izneo jeste kad god vam osjećate nešto da se dešava, ne znate da, jednostavno sebe ne prepoznate na neki način. Nema veze da li ste se uznemirili, da li predosećate nešto, pa ne znate da li trebam da budem samo budan, jel trebam da se plašim, da li mi se nešto ne desi ili kako, šta god. Pozivajte belu svetlost. Samo belu svetlost. Apsolutno, belu svetlost u sebe, da li ste vizualni tip, pa možete da vidite kao mlazivi, ne znam, vodopada, kiše, da spira jednostavno bela svetlost vas, da ulazi u vas, da integrišete, da se vezujete, da kako god, ili jednostavno samo pozivajte belu svetlost. Nebitno je šta iza toga, ali vi budite, osvestite samo belu svetlost i vašu nameru da se povežete sa belom svetlošću. Ona je i ceo spektar, onako kako i on kaže, ona je sve boje duge. U jednoj su sve boje duge. I svaki taj deo tonaliteta boja će pronaći u vama gde je potrebno koja nijansa. Ali samo se prehranjujte da jednostavno možete ovaj period da prođete što bezbolnije. I karte koje su došle, jedna koja se često pojavljuje, kako sve nam se upućuje na naš dom, u našem srcu. Reč srce je jedna od onih koje sam valjda najčešće izgovorila u poslednje vreme, osetila, čula u sebi, negde podsjećanje na ono što znači srce, jeste Universal Heart. Karta koja u osnovi, u originalnom značenju karte jeste zagledajte se u ovu kartu. Ako zaista budete dugo gledali u nju, vidjet ćete u stvari zvezdano nebo iza svega. A druga karta koja je ispala je Celebration, koja nas poziva da sad, koliko god sve ovo bilo, znajte da srce univerzuma šalje onu energiju kojom mi postajemo bliže našoj. Prekinuo se live, nadam se da ćete se uključiti, to jest da će se uključiti oni koji su bili deo live-a. Ako ne, ostaće, evo vidim, već se uključujete, prekinulo je nešto, ali je to već i bio kraj live-a. Završit ću jer bih želela da podelim i ovo sa vama. I kažem, jako, jako puno informacija i ne želim da uskratim bilo šta, jer znam da sada svaka informacija mnogo znači. Jako puno, mislim, tek sam danas shvatila do koje mere i ono što sam mislila da je beznačajno. To jest, da je to možda samo simpatično da navedem kao primer, je u stvari nešto što je u prethodnih par lajova više značilo ljudima, više ih budilo u njima nešto što ne razumeju zašto je to bitno i zašto osjećaju duboko u sebi nešto, kada sam pomenula, na primjer, avgust 2017. ili sad više ne mogu da se setim par nekih stvari, kažem, Bože, zar su to doživjeli kao nešto, ali okej, na individualnom nivou to zaista ljude negde vraća da sami sebe ispituju. Ono što dolazi iz tog samog srca univerzuma je onaj deo koji svakog od nas ponaosob, za svakog ponaosob dolazi ono izvorno dekodiranje naše suštine i postavlja nas u našem srcu na pravu putanju. Znači, kakva god došla urgencija, koliko god sad napravila haos i dar marad života, je ona koju moramo. Jer kao ostalo nam malo vremena do 2020. i mi ne možemo to sve sami polako, polako, a i ovako kao nešto bismo da izbegavamo, pa ovo ne znamo kako ćemo, ovo ne znamo s kim ćemo, ovo ne znamo zašto, ovo će da dođe sve onako da istrese na glavačke, onda se postavljamo tek na tu putanju i sada već samo da počnemo da slavimo, znajući da je to ono što otvara naša krila i šalje nas u taj let. I eto, ova ptica je bele boje. Ponovo se vraća na belu boju. I na to belo platno, koje bismo još da izbelimo,
i koje nas poziva u stvari na slavlje, da slavimo već sad. Šta god bilo unapred, da očekujemo. Eto, ja sam opisala Urana kao ono koje donosi munje i gromove. A sva ta negde energija u ponedeljak karta koja je došla je iz špila karata Mystical Shaman je Thunder. Ona koja čuje se onako, čuje se, dolazi ta neka grmljavina, nešto onako približava se. Sve to osjećamo do sad. Mi osjećamo da ima nečeg novog, ima nečeg drugačijeg, ne znamo mu ni ime ni prezime. Međutim, ono što je zanimljivo, poslednja karta u špilu karata Universal Heart koja je bila jeste Golden Path. Nama se otvara ta zlatna putanja. A prva karta u špilu je meditacija. Tako da, sebi ćete najviše doprineti tako što ćete što češće sebe umirivati. Što češće nek bude kratko. Umirite se, mnogima će se u meditaciji pokazati ta zlatna putanja. Putanja zlata vredna. I zašto je vredno proći ovu putanju i na koji način je ona toliko mnogo vredna, čak šta da može da se poredi sa zlatom, ajde da kažemo to nešto materijalno, ajde da kažem i zlatna boja u duhovnom pogledu je ona koja zaista nosi izuzetne frekvencije. E, kako me podsjetilo sve na onu Thunder, nisam mogla da izdržim, nego sam uzela i špil karata Mystical Shaman, koja je donela kartu Sacrifice. I zanimljivo da su čak dve četvorke, a ovaj oktobar je sav u četvorci, a ona poziva da u stvari shvatimo šta je najsvetije. Sacrifice nije žrtvovanje, već osvešćivanje šta je to nešto što je sveto. I da to što je sveto sa najuzvišenijim radošću podelimo duhu, da on svojom uzvišenom inspiracijom kroz nas, kroz tu našu svetinju, da je on iskoristi, ne da žrtvujemo ono stara neka platforma, to je ona energija majke, tvoja ta majka mori tebe ne te pušta kraj mene da dojdeš. To je ono što su nas naučile majke i očevi, da trebamo da se žrtvujemo za to, znači treba da žrtvuješ sve ono što najviše voliš da bi mogao da živiš, ne znam, od neke plate, to jest da životariš. Ili već ne znam, da se udaš, oženiš sa baš tim i tim zato što je takav red. A ovo u stvari ono što je najsvetije u nama, to jest ono što najviše volimo, ono što budi najviši stepen radosti u nama, da ponudimo duhu, da kroz nas u tom stanju on zna šta treba, kako nas da iskoristi kad smo mi u tom stanju. I ovo je jedna od najlepših stvari koja je došla, da u stvari to je ono što nam dolazi. Ono što nam dolazi. Da u stvari osetimo šta je najveća svetinja koju mi ponudimo duhu. E, to je ta neka kokreacija. Mi smo kokreatori, ali treba da shvatimo kojim delom sebe smo kokreatori sa Bogom, sa uzvišenom inteligencijom. Nadam se da nešto nisam preskočila. Opet mi gori lice i sva sam ali sam se oslobodila te neke energije. Mislim, onog što je prevashodno bilo u meni. Ja da sam čekala u stvari da ovo izbacim iz sebe. Pozivam vas eto da kako da slušate pesmu Jovano Jovanke, jer će svakom od vas probuditi taj deo koji još uvek vas drži da ne uđete u svoje srce,
koje strukture su? Tradicije, strukture, zakoni, pravila, uverenja, učenja. Koje su u stvari ta koja vam stvaraju barijeru da osetite čistoću svog srca i tu moć koju ona ima? Žao mi je što je otišao onaj, nisam uspjela da pročitam vaše poruke. Ajde da vidim. Radost i slavlje kroz transformaciju realnosti do neba zahvalno. Žao me je to kažem što nisam pročitala, vidjet ću kasnije da uzmem da pročitam, da ispratim malo live, da vidim šta ste još pisali, ako ima nečeg zanimljivog, makar da, da imam u vidu i da to bude deo možda nekog drugog live-a ili slično. U svakom slučaju, kažem, pogledajte sami svoje neke reakcije koje se javljaju. Možda, kažem, u ovom nečemu, možda je rebica je u nekome, ili pojmovi je rebice. Ovo ništa nije naivno ovako došlo, verujte mi. I znam da će sigurno svako ko se bude sreo sa ovim, negdje osjetiti taj neki energetsku zategnutost, ili ono negdje imam višak energije, ne znam šta ću sa njom. Ali u svakom slučaju, ovdje je mnogo toga što otpuštamo i predački i uzvišeno nešto gdje bismo mogli da poletimo nebu pod oblake, ali bolje da letimo malo niže, pa da vidimo šta smo već otelotvorili, a šta još nismo, što moramo prvo pa onda da poletimo. I naravno, kao i svaki put, želim vam mir i radost. I svako dobro, a uskoro se ponovo vidimo. Ako imate bilo kakva pitanja, predloge, pišite. Uzet ću u obzir, mislim da sljedeća stvar sa kojom ću vam se javiti jeste balansiranje energije koje dolazi 20, onim portalom energije 28.10. Ja sad u ovom trenutku pojma nemam šta znači. Kažem, ja sam prvo mislila da je sve ovo deo toga, ali izgleda da nešto još dolazi. Što hoće da nam pokaže koji je sljedeći stadijum kroz koji prolazimo. Pozdrav svima i vidimo se uskoro.